Od 1. novembra po zakonu o saobraćaju obavezna je upotreba zimske auto opreme. Obaveza vozača je da na automobilima imaju sve 4 zimske gume ako su na kolovozu sneg, led ili poledica, a dubina šare mora biti najmanje 4 mm. Da li ste opremili svoj auto? Imam nove gume, sve imam novo, tako je već i zamenjeno, namešteno, tako je. Da li ste kupovali nove gume ili su to... Ne, od prošle godine. Prošle godine sam kupila nove. Nove gume i antifriz. I antifriz i gume. Da ne platila kazne, jeftinije mi je promeniti gume i antifriz. Da li ste kupovali možda nove gume ili su... Nisam, imam od stare. Mislim, ali dobre su. Kada temperatura padne ispod plus 7 stepeni Celzijusa, letnje gume počinju da gube svoje prvobitne performanse. Bitno je da dubina šare bude 4 mm i šta je još jako bitno, bitno je to da nema kombinacije zimski s letnjim pneumaticima, postoji neka vrsta pneumatika M plus S, to su neki pneumatici koji mogu biti, ali moraju biti svi pneumatici na svim točkovima isti. Još jedino što je potrebno, to su lanci, ali to tek u periodu kada se na putevima pojavi sneg. Dakle, vozilo koje u navedenom periodu nema zimske gume tehnički je neispravno. Veoma važno je znati da u slučaju saobraćajne nezgode uzrokovane nedostatkom zimskih pneumatika, osiguranje ne pokriva štetu. Ukoliko dođe do neke nezgode ili nekog udesa i nema adekvatne pneumatike, iako osoba koja je upravljala tim vozilom nije kriva, jeste kriva jer nije imala adekvatno opremljeno vozilo za taj period. Kazna za fizička lica za vožnju sa letnjim gumama iznosi od 10.000 do 20.000 dinara, a za pravna lica od 100.000 do 800.000 dinara.